Vakcinalni punkt protiv korone je od ponedeljka ponovo izmešten na Pazovačke bazene, a lekari rade u prepodnevnoj smeni u toku koje se dnevno javi od 120 do 180 pacijenata. Najveće interesovanje vlada za drugu i treću booster dozu. U proseku 30-ak sugrađana dnevno se odazove pozivu elektronske uprave i na kompleksu Pazovačkih bazena primi prvu dozu izabrane vakcine. Ipak, najviše je onih stanovnika Staropazovačke opštine koji ovih dana dolaze po drugu i treću dozu cepiva. Oni mogu da se opredele za jedno od tri dostupne vakcine, Sinopharm, Pfizer ili Sputnik V. Treća doza. Prve dve su bile koje? Kineska i sada ponovo kineska. Niste želeli da menjate? Pa nisam, to je stara tradicionalna vakcina, što kažu, i u njih verujem. Prva dva sam kinesku, a sad sam uzela rusku vakcinu kao treću booster dozu. Ma da se svi vakcinišu, jer u mojoj porodici su se svi vakcinisali, znači i deca, i mi, i svi, i od sestre, i svi su se vakcinisali. Jer ovo je strašno što se dešava, toliko svijeta umire porazno. Punkt za imunizaciju pri Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj radi svakim radnim danom od 8 do 14 časova. Dva lekara uz medicinsko osoblje utvrđuju zdravstveno stanje i vrše vakcinaciju onih koji dolaze na punkt, a većih gužvi na Pazovačkim bazenima nema.